Dobar dan, dragi ljudi, dragi čoveče, draga žena, dragi momče, draga devojko. Danas, u izdanju, sa trke zadovoljstva na Beogradskom maratonu. Ajmo. Ali pre, Zlatno srce, slika na aukciji, slika na prodaju na aukciji. Zlatno srce, dok sam slikao, bilo mi je milo i radosno sam se osjećao. Bilo mi je milo u srcu i radost sam osjećao. I tu vibraciju i energiju sam utkao u sliku koja zrači gde god ode, u koji, bilo koji prostor. 700 evra početna cena. Pomažemo toga Jelenu Zelenović, devojku sa blagim autizmom. Novčanica sa mojim likom, raritet tu nikad, kolekcionari javite se. Raritet tu nikad. Početna cena 70.000 evra. Pomažem 21%. Jovana Borovićanin, Jelena Borovićanin i Jano Borovićanin, decu bez oca. Hvala. Ajmo! Divan dan je svanuo, sunce sija me, divne ptice cvrko čudino cveće miriše, ja sam sretan čovek, hej, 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 wonderful day, come to me, sunshine on me, wonderful birds sing a song, wonderful flowers smelling good, I'm happy man, hey, I'm happy man, hey, I'm happy man, hey, I'm happy man, hey. Dobro jutro, dobar dan, ja sam divno nasmejan. Dobro jutro, dobar dan, ja sam srećno radostan. Ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej, ja sam sretan čovek, hej. Hvala. Sledeća numera je Car od Brda. Ja mislio sam da si ti car od brda, car od gora, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora. Što je došao sa mora, što je došao sa mora, ko je beše tada mirno. I priče si divne pričao, a ja tad nisam spavao, jer priče si samo divne pričao, a ja tad nisam spavao, jer reče da si sin čoveči, život mi je tad mirni. Jer reče da si sin čoveči, život mi je tad mirni, mirni mi je život od tad. A ti se ostave čito mlad, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora. Car od brda, car od gora, car od brda, car od gora, car od brda, car od gora. Hvala. Sledeća numera, metar. Merio sam reči metrom sa nebesa, hvalio ljude, hvalio ljude. Merio sam reči metrom sa nebesa i pričao svima za sva tvoja čudesa što predivno stoje, naliva ti cveća, da nam radost bude sve veća i veća. Merio sam reči metrom sa nebesa, hvalio ljude, hvalio ljude. Merio sam reči metrom sa nebesa i pričao svima za sva tvoja čudesa što predivno stoje, naliva ti cveća, da nam radost bude sve veća i veća. Sledeća numera je Divan ovaj dan, divan ovaj dan, divan svaki dan, lep je ovaj dan, lep je svaki dan, lep je svaki dan, lep je svaki dan, divan ovaj dan, divan ovaj dan, divan ovaj dan, divan svaki dan, lep je ovaj dan, lep je svaki dan, lep je ovaj dan, lep je svaki dan, divan ovaj dan, divan svaki dan, divan svaki dan, divan svaki dan, divan svaki dan, divan ovaj dan, divan lep, divan lep, lep divan, lep divan.
Diman ovaj dan, diman svaki dan, lepi ovaj dan, lepi ovaj dan, lepi je svaki dan, lepi je svaki dan, diman ovaj dan, diman ovaj dan. Sledeća numera, sve što radim, radim najbolje, sve što radim, radim najbolje, sve što radim, radim najbolje, sve je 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 radim, radim najbolje, everything I do, I do best. Everything I do, I do best. Everything I do, I do best. So everything I do, I do best. Everything I do, I do best. Everything I do, I do best. Sledeća numera. Ljubav je oko nas. Ljubav je oko nas, ljubav je oko nas, ljubav je oko mene, ljubav je oko tebe. Ljubav je oko nas, ljubav je oko nas, ljubav je oko mene, ljubav je oko tebe. Ljubav je oko nas, ljubav je oko nas, ljubav je oko tebe, ljubav je oko mene. Ljubav je oko nas, ljubav je oko nas, ljubav je oko mene, ljubav je oko tebe. Love is around us, love is around us, love is around me, love is around you. Love is around us, love is around us, love is around you, love is around me. Let be the peace, let be the love, let be the joy, let be the joy. Let be the peace, let be the joy, let be the peace, let be the love. Let be the joy, let be the joy, let be the love, let be the love. Let be the peace, let be the peace, let be the peace, let be the peace. Budimo mir, budimo radost, budimo ljubav, budimo ljubav. Budimo mir, budimo radost, budimo ljubav, budimo ljubav. Budimo ljubav, budimo ljubav, budimo mir, budimo radost. Hvala. Sljedeća numera je kreni. Kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani. Kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani. Kreni u promene, kreni u promene, kreni u bolje sebe, kreni u bolje sebe. Kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani. Kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani, kreni, stani. Kreni u bolje sebe, kreni u promene, kreni u promene, kreni u bolje sebe. Kreni, stani, kreni, stani, opet kreni, kreni, kreni. Kreni, stani, kreni, stani, opet kreni, opet kreni. Kreni u bolje sebe, kreni u promene, kreni u promene, kreni u bolje sebe. Hvala. Sljedeća numera je dan. Dan da dan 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 da dan dan cvetao. Dan da dan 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 da dan dan cvetao. Dan da dan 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 da dan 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 cvetao. Dan da dan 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 cvetao. Dan da dan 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 da dan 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 da dan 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 cvetao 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 cvetao. Hvala. Sljedeći numer, ljudi imaju glave. Ljudi imaju glave, ljudi imaju glave, neka misle samo svojim glavama, neka misle samo svojim glavama. Ljudi imaju uši, ljudi imaju uši, neka slušaju samo svojim ušima, neka slušaju samo svojim ušima. Ljudi imaju usta, ljudi imaju usta, neka pričaju samo svojim ustima, neka pričaju samo svojim ustima. Ljudi imaju srca, neka vole samo svojim srcima, neka vole samo svojim srcima, neka vole samo svojim srcima, neka vole samo svojim srcima. Sljedeća numera. Dobrota. Dobrota, dobrota, dobro, dobro, dobro tu, dobro tu, dobro tu, dobrota, dobro, dobro, dobrota, dobrota, dobro, dobro, dobrota, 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 dobro, dobro, dobrota, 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 dobro, dobro, dobrota, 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 dobро, добро, доброта, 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 добро, добро, доброта, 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 добро, добро, доброта, доброта, шири само доброту, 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 шири само доброту, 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 шири лепу доброту, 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 лепу, лепу, доброту, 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 шири лепу доброту, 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 шири само лепу доброту, доброту, доброту.
Širi dobro, dobro, dobro tu, dobro tu, dobro tu, širi samo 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 dobro tu. Hvala. Sljedeći numer je Can You Do. Can you do, can you do, can you do everything for peace? Can you do, can you do, can you do everything for love? Can you do, can you do, can you do everything for joy? Can you do, can you do, can you do everything for joy? Let be the peace, let be the peace, let be the joy, let be the joy, let be love, let be love, let be the love, let be the love. Možeš li, možeš li, možeš li učiniti sve za ljubav? Možeš li, možeš li, možeš li učiniti sve za radost? Možeš li, možeš li, možeš li učiniti sve za mir? Možeš li, možeš li, možeš li učiniti sve za radost? Neka bude ljubav, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude mir, neka bude radost, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost. Hvala. Sljedeća numera je kuća. Ja sam u kući velikoj, idem ka ženi trudnoj, što me lepotom opila i toplo gnezdo savila. Ja sam u kući velikoj, idem ka ženi trudnoj, što me lepotom opila i toplo gnezdo savila. Radit ću samo najviše, gledat ću njene oči plave, što me lepotom opiše i milim gestom dozveše. Radit ću samo najbolje, gledat ću njene oči plave, što me lepotom opiše i milim gestom dozvaše. Ja sam u kući velikoj, idem ka ženi jedinoj, što me lepotom opila i to progledo savila. Ja sam u kući velikoj, idem ka ženi jedinoj, što me lepotom opila i to progledo savila. Hvala. Sljedeća numera je... Sljedeći numer je... Sljedeći numer je, sljedeći numer je... Sljedeći numer je... Jednog dana neću biti sam, jednog dana neću biti sam. Ti ćeš meni doći kao san, ti ćeš meni doći kao san. Voleću te onda sa svim, voleću te onda sa svim. Jer je to u životu sve što želim, jer je to u životu sve što želim. Ruke će mi biti vešti plam, tada ću srce da ti dam, tada ću srce da ti dam, tada ću srce da ti dam. Želja moja najveća, sunce moj jedino, samo tebe volim ja, samo tebe želim ja. Želim tvoje ruke dve, želim tvoje medne usne, želim tvoje medne usne, želim tvoje medne usne. Želim tvoje ruke dve, želim tvoja oka dva, želim tvoje medne usne, želim tvoje medne usne. Brda, reke, doline, visi i nizi, obale su večne duge, obale su večne duge. Hajmo dalje. Sve je dobro, sve je dobro, sve je dobro, sve je dobro, sve je dobro. Sve je dobro, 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 sve je dobro. Sve je dobro, sve je dobro, i kad suze sija, i kad pada kiša. Sve je dobro, sve je dobro, sve je dobro, i kad sunce sija, i kad kiša pada, i kad pada kiša. I kad sija sunce, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše, cvet miriše. Hvala. Život ide dalje, dalje lindus, niko se uhvati za vetar, nikad neće propasti. Neko se uhvati za vetar, nikad neće propasti. Život ide dalje, dalje lindus, niko se uhvati za vetar, promene nikad neće propasti. Ko se uhvati za vetar, promene nikad neće propasti. Život ide dalje, dalje lidusni. Ko se uhvati za vetar, promene nikad neće propasti. Ko se uhvati za vetar, promene nikad neće propasti.
Ja imam stan. Sveti bolje mesto. Putem misli, šaljem ljubav, putem misli, šaljem radost. I am ready to change myself every day, on better way, and flower grow up, and he smells so good, I am ready to change myself every day, on better way, and flower grow up. And he smells so good. Sprema sam. Menjati sebe. Nabolje. Svaki dan. I cvet raste, i on divno miriše. Sljedeća, numeran devojk. Devojka je meni oči dala da je gledam dok ona spava. Spavno lepo, spavno mirno. Devojka je meni uši dala da je slušam dok ona spava. Spavno lepo, spavno mirno. Devojka je meni usne dala da je ljubim dok ona spava. Spavno lepo, spavno mirno. Devojka je meni srce dala da je slušam, da je volim dok ona spava. Spavno lepo, mirno. Ja je volim, srce mi nemirno. Spavno lepo, mirno. Ja je volim, srce mi nemirno. Da li me poznaješ? Opet sam ti se vratio. S neba putem dug more plovio. Pustiću sam iza sebe ostavio. Zvezde su me kad tebe vodile, cijeli put su mi svetlile, da li me poznaješ, ponovo sam ti se vratio, s neba put, dug put more plovio, pustinju sam iza sebe ostavio, zvezde su me kad tebe vodile, cijeli put su mi svetlile, da li me poznaješ. Sljedeći numera. Ono se čuje moje truba. Kad zagrmi cijeli svet je sluša. Svira na visoko, na široko, na dugačko. Ono se čuje moja truba. Life is wonderful. Život je divan, život je lep. Šta ćemo da uradimo? Sa ovim malim cvetom. Pustimo ga neka raste. Samo tako on nam godi. Samo tako on miriše. Šta ćemo da uradimo sa ovim malim piscem, pustimo ga neka
diše, pustimo ga neka diše, samo tako on nam znači, samo tako on nam godi, samo tako on nam godi, samo tako on nam znači, samo tako on nam piše, samo tako on nam piše, šta ćemo da uradimo, šta ćemo da uradimo s ovim suncem, suncem, s ovim suncem, suncem. Pustimo ga nek se vrti, pustimo ga nek se smeje, pustimo ga nek se smeje, pustimo ga nek se vrti, samo tako ono nam godi, samo tako ono nam znači, samo tako ono nam godi, samo tako ono nam znači, samo tako ono nas greje, samo tako ono nas greje, samo tako ono nas greje, samo tako ono nas greje. I numero or song, next song is reci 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 te, reci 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 te, uhvali sve ljude, uvek hvali sve ljude, reci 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 te, reci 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 te, uvek hvali sve ljude, uvek hvali sve dane, reci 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 te, uvek hvali sve ljude, uvek hvali sve dane, uvek hvali sve dane, uvek hvali sve ljude, reci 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 te, reci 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 te, uvek hvali sve dane, uvek hvali sve ljude, uvek hvali sve dane, uvek hvali sve ljude. Hej! Neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude radost, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude mir, neka bude radost, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude radost, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude radost, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude radost, neka bude mir, neka bude ljubav, neka bude radost, neka bude radost, neka bude radost, neka bude radost. Sija. Vidimo se. Hvala.